I dobrodošli u još jedan klip. Ja sam Aki i danas igramo Counter Strike. I da ljudi, već na početku epizode želim da vam se zahvalim na 100 pregleda. Sad sam već stigao negdje do 115 i više. I svi ćete vi reći, što se zahvaljuješ za samo 100 pregleda? Zato što sam ja tako početi na YouTube i 100 pregleda je puno. To nije baš puno, ali meni iskreno jeste. I vrlo uskoro stiže i specijal za 100 pregleda, ali to ću uraditi negdje za 150 pregleda. 150-200. A neću da otkrivam šta je to. I da vrlo uskoro očekujte igricu po imenu Happy Wheels. I da sada su mi botovi na karti. A do sad su mi bili na normal. To se čak i rimuje. A ne. Ali nema veze, četvoricu sam kupio. Šta kažete, jer sam se malo popravio. I da, već u sljedećoj epizodi igramo na serveru. Šta sam još htio da kažem. I da, posadite Facebook stranicu. Link će vam biti u deskripciji. To, pobedili smo. Kanceri su pobedili. Evo. Anka i bomba. Ne. Dobro, jedan. Barem sam jednog kaknuo. Ali ja sam trenutno najbolji na cijeloj tabeli. Ne vidim da li ću onako da me stigram. I da ljudi, preporučite u komentare šta da snimam. Neku zanimljivu igricu, ali ne mnogo zahtevnu. To je mislim da kompjutere ne mnogo zahtevnu. Pobedit će karakteri sad, to jest mi. To, znao sam. Vidio, ovi se zove dan. Pa koji si ti dan u sedmici? Možda ponedeljak? Ne, subota, danas je subota. Barem mislim da je danas subota. Ti su im bombicu jednu zapali. Uplaši me. Ajde. Ništa se ne dešava zanimljivo. Što proizvodiš takve zvukove? To me malo nervira. Idi, bre. Mogu ću pobediti se. Ali dobro, 2-1 je. Evo. Sve moram neko malo jeftiniti. Nema baš nešto money. Hajde, neka zanimljivost. Ha! Nikoga nema. A idi bre! Šta je ovo danas? Samo me ubiju. Prve dve partije su mi išle neverovatno. Ovo sad... slabo. I da ljudi, samo da znate, kad su ove scene stopirat ću video. Nego sam sada samo, do sada nisam stopirao zato što sam pričao. A sada već stop. Ljudi, javno su u novoj partiji i pobedili smo. Samo 60 metkova. Nisam imao za maks da vidim. Ne znam da sad ovdje malo da se štekam.
čujem nešto. Ha, niko. Vidim nešto čujem. Ha, šta? I da ljudi, vjerovatno ćete mi svi vi predlagati da snimam CSGO, ali neću, zato što mi se uopšte ne sviđa igrica. To jest nije loša, ali opet, meni je Counter Strike 1.6 zakon i najbolji. Barem jedno 50 puta bolji od CSGO-a. Da li je moguće da u prošloj partiji nijedan metak nisam potrošio? To mi se nikada nije desilo. Uvijek barem bez veze ne biti. To. Da li mogu tako ajde, idi naprijed. Ajde. I da ljudi lajkujte Facebook stranicu koja će vam biti u deskripciji, ne znam da li sam to već rekao, ali nema veze i oni su sada ubili. Što nije baš nema veze, a sada se radi. I ljudi mislim da smo pobedili i ovu partiju. To jest ovu koju smo igrali pre ove. Ako ste me razumeli. Ne toliko, nije me toliko baš očaralo, već potom. Ubite. A ne. Dobro, barem sam jednog ubio. Ljudi, evo nas u novoj partiji i u prošloj smo izgubili. Nije mi baš drago. Nemam nijedan metak. Zašto? Nisam to želio da se dogodi. A ne, zašto? Ljudi, igramo još jednu partiju i da bude to. Ljudi, evo nas u najnovoj partiji i nažalost smo izgubili. I u ovoj partiji ću u Iradi da kupim samo pištolj i bombu. Namjerno. I da vidim da li ću ovako imati više sreće. Znam da neće, ali ne uvijek. I da ljudi, zašto u ovoj epizodi kao da idem gore nego gore? Nije tačno, nego su gotovi na hard, a u prošloj epizodi su bili na normali. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!